Glavni organizatori, Dom zdravlja Lazarevac i Dom zdravlja Palilula, su već idejni tvorci, već unazad toliko godina, 10 godina je bilo, međutim, pošto smo naravno zbog korone imali taj prekid, ovo su 7. susreti domova zdravlja, kao što su moji prethodnici rekli, ideja je bila odlična, ideja je bila tako da organizatori svake godine budu isti, ali se svake godine menja domaćin, zbog čega je to napravljeno, prosto da se promoviše ovaj domovi zdravlja pored cele naše Srbije, tako da mislim da smo uspeli u tome ove godine i sami vidite da je veliki, veliki skup, da je dosta prosto, ja mislim da više od 40 do 50 domova zdravlja učestvuje trenutno na skupu, tako da je to nama jedan kuriozitet uopšte svega toga i te naše ideje koje smo mi imali na samom početku i mislim da ćemo nastaviti, jer prosto primar je jedna osnova zdravstvenog sistema, tako da mi se trudimo da upoznamo, znamo uvek svi da je na prvom mestu pacijent i svako ko ovde se razmenjuje iskustva, bit će odlične teme, predavači su nam sve eminentni stručnjaci, tako da mislim da ovaj skup ima veliki značaj i da će u buduće biti sve značajnije. Pre 10 godina je pošla inicijativa od moje strane da svake godine domovi zdravlja u Srbiji okupe se, razmijene malo iskustva u primaru, pošto je primar jako bitan u zdravstvu, neka preventiva i da se malo doktori upoznaju. I ta ideja je pre 10 godina kao ideja moja oživjela. I dan danas se vidite, ja više nisam organizator, ja samo dolazim, učestvujem, molim, pomognem. I to je od kada je Lončar bio ministar, sada je nova ministarka, tradicija se nastavlja, znači jako lijepo okupljena i jednostavno upravljanje zdravstva Srbije da ljudi shvate da je dom zdravlja, sam naziv dom zdravlja, dom za ljude koji će se leče i da jednostavno lekari, direktori nešto nauče novim okupljenima, svako okupljen neka nova nauka, nešto je novo sazna, nažalost 2 godine je bio COVID, 3 godine, malo je bilo pauze, tako da evo, ja sam optimista, će to se nastaviti i posle mene uvijek da se okupljaju, Zlatibor je fino mesto, tako da neće biti problema po meni da je ljudi steknu novo.